Jevgenij Prigožin, osnivač privatne vojne kompanije Wagner, rekao je da je kontraofanziva oružanih snaga Ukrajine, o kojoj se toliko dugo priča, već počela. Verujem da je ofanziva ukrajinske vojske već počela i da u bliskoj budućnosti može da pređe u aktivnu fazu. Računanje do tog momenta može trajati par dana, rekao je on. Vidimo najveću aktivnost neprijateljske avijacije, vidimo najveću aktivnost neprijatelja duž linije fronta, kao i unutar našeg dela zone kontrole. U isto vreme, ako unutar našeg dela fronta ostvarujemo potpunu kontrolu, onda duž linije kontakta, nažalost, situacija izgleda recimo ne baš najbolje. I tako ću na pitanje koliko su naši bokovi pouzdani za sad ćutati iz pristojnosti. Neprijatelj je postao aktivniji i van istorijskih granica Ukrajine. Proživljavamo teror u Rusiji, vidimo situaciju u našim raznim oblastima, vozovi lete iz koloseka, lete dronovi, razaraju se naftna postrojenja i tako dalje. Stoga verujem da je sve već krenulo. Kada će ofanziva krenuti u aktivnu fazu? Mislim da će u veoma bliskoj budućnosti, možda već ovih dana, navodi se u njegovom saopštenju.